Ok, nekako neveseli i nerado započinjemo ovu temu. Miloš, dobar dan i dobro nam došao. Živojin će nam se uključiti malo kasnije. I treba da pričamo o svemu šta se dogodilo sa idejom da li znamo šta se dogodilo, šta ćemo sa time, da li se politikom bavimo na nivou ko je za ili protiv jednog ili nekog političara, a zapravo je ideja da tamo žive ljudi koji imaju drugačiji dan u odnosu na sve nas i kako uopšte oni mogu da nastave, šta mogu da očekuju, da li se javio bilo koji političar pozicije, opozicije, strane koji je dao neko logično i dobro rešenje i predlog, a bez ideje da je isključivo odgovornost onog drugog. Da, pa možda si stvarno rekla jednu stvar koja jeste tu ključna. Iz ovog konteksta našeg ovdešnjeg sad beogradskog, kad gledamo na ta zbivanja na Kosovu, iako sam ja uključen direktno, svakodnevno i često sam i na Kosovu i sa ljudima na Kosovu svakodnevno razgovaram sa našim kolegama prvenstveno, a onda i sa ostalim ljudima koji su svakodnevno u tom jednom životu koji nije ni malo lak i dobar, ali opet kada vi svaki dan tamo živite, kada vi svaki dan to proživljavate što se tamo zbiva, onda tek možete da razumete čitavu složenost cele te priče, a mi odavde sada možemo da pokušamo da damo neka objašnjenja, neku logiku, nešto što je možda onako ključna mesta neka da pronađemo za celu ovu stvar, posebno kad se ovako nešto dogodi kao što se desilo pre dva dana, to je pre svega jedna velika tragedija za porodice, naravno i za porodicu policajca Albanca koji je stradao, kao i za sve srpske porodice koje su ostale bez svojih članova u jednom događaju koji nije do kraja jasan, u jednom događaju koji se dogodio kao rezultat nečega što je moglo na kraju krajeva da se pretpostavi da može da bude nakon svih meseci jednog ogromnog pritiska, incidenata i sukoba koji su bili u nizu i koji su na kraju krajeva rezultirali nečim što smo se svi plašili da može da se dogodi, a eto, dogodilo se, nažalost. Imam niz pitanja. Ali evo sada ću da vratim prvo na ono, oni već žive tako i već imam utisak da je ovo najgori trenutak i najgora pozicija za one koji žive dole na Kosovu i Metohiji. Imam utisak da sada više nije pitanje borbe za ono što može da bude, nego borbe i za slobodno mišljenje. Nesigurnost koja se stvorila posle ovih događanja, mislim da je sada čak i veća nego bilo kada ranije. Ne samo za one koji su učestvovali u svemu tome, nego za sve Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji. Apsolutno, nema nikakve dileme da je sada još mnogo teže, a bilo je jako teško i do sad. A sada je za Srbe posebno težak period, jer pre svega su sada dovedeni do situacije da ono što je Aljbin Kurti i ta vlast u Prištini najavljivala da će da sprovede, a čuli smo pre 10-15 dana je on rekao otvoreno da će Srbi da pate i da plate. E sada u nedelju se desilo nešto što se uklapa u tu njegovu najavu i ljudi koji žive na Kosovu, u Srbiji, posebno na severu u ovom trenutku, izuzetno imaju jedan osjećaj straha i neizvesnosti od svakog sledećeg sata, šta može da se dogodi, ne od dana sledećeg, nego od sata, jer to što je najava trenutno iz Prištine, šta najavljuje kosovska policija i ti funkcioneri albanski, oni sada najavljuju nastavak jedne represije, nečega što ni sami mi ne možemo sada pretpostaviti, a posebno Srbi na Kosovu, kako sve može da izgleda i na koji način da oni lično to osete i svakodnevno budu na kraju krajeva akteri nečega što je ogromna tenzija na dnevnom nivou koju je jako teško izdržati. Zato smo na kraju krajeva i stigli
do ovoga što se desilo u nedelju, jer znate, kao u Ekspres Loncu, kada je pritisak tako veliki, u nekom trenutku negde pukne. U nekom trenutku negde pukne. Hteo bih samo da pitam za ovu situaciju koja se desila. Gledajući snimke, čak koje imamo i mi ovde na televizijama, izgleda kao da nije slučajno. Sve ono što se desilo i sa jedne i sa druge strane deluje kao da nije slučajno. Kako ti gledaš na tu situaciju? Kako to gledaju sad i drugi sa strane? Vidim da mi objašnjamo na jedan način, Albanci koji očigledno imaju više bolje kontakte u medijima sa drugim ljudima, oni to predstavljaju. Koliko to možemo da objasnimo na način da nama u narednom periodu bude potaman i da nam odgovara? Pomognemo i sebi ovde i sebi na Kosovu. Jako teško će nam biti ni blizu potaman. Možemo da probamo samo da u ovako složenim i teškim okolnostima pronalazimo neki način da se i dalje funkcioniše i da se spreče nove posledice i dalji efekti ovog jednog stanja koje je sada na ivici jednog, da kažemo, ozbiljnog vanrednog stanja na prostoru Kosova u tim sredinama. Ali ovo sada je stvarno... Jeste, ali nekako je potpuno jasno da mi ne želimo rat, da pokušavamo na sve na šta možemo da uradimo da bi nekako shvatili šta ljudi koji su na Kosovu imaju kao opciju i šta ovde politikom može da se uradi. Na koji način možemo da nekako razumemo šta imamo od karata i šta imamo od odluka koje mogu da pomogu? Jako malo imamo karata koje su, da kažem, upotrebljive. Sa druge strane se, bojim, se nalaze štihovi, kečevi, žandari i sve ono što sa čime može da se nastupa. U našim rukama su, nažalost, neke dvojke, trojke, četvorke, ali mi sa tim moramo da igramo. Mi sa tim moramo da igramo i da se ta borba nastavi, pa eto, i po cenu toga da znamo da ćemo morati da imamo i teških dana pred sobom još i posebno Srbi na Kosovu, tu nema nikakve dileme, a i država kompletna da bude spremna na to. To je potpuno jasno, jer u ovoj celoj priči vi imate nekoliko ključnih pozicija o kojima moramo da razmišljamo. Dakle, Srbi na prostoru Kosova su zaista pod jednim takvim terorom i pritiskom dovedeni u stanje da moraju da brane i svoje živote, ali i pre svega svoje dostojanstvo. Lično, ljudsko dostojanstvo. Znate, kada vas neko ponižava godinama, kada vas neko dovodi do toga da ste vi potpuno građani drugog reda, posebno mladi ljudi koji su se i rodili možda u nekom ambijentu kada je tamo već vladalo jedno stanje koje je potpuna nesloboda iza 1999. godine za srpski narod već bila. Pa kada takav čovek odrasti i dođe u neke 20. godine, on je željan slobode. On ne može da prihvati tu vrstu torture koja se nad njim događa. Pa tu ima i ponosa, naravno, i tog nekog osjećaja da vi jednostavno hoćete nešto da uradite sami, da preduzmete nešto. Ne možete da dozvolite da vas neko na taj način kinji i da vam pušku u lice upire svakoga dana i da vi kad prolazite ulicom u prodavnicu ili idete negde na posao ili da se sretnete s društvom u neki lokal, da vi razmišljate s koje strane može da vam se dogodi nešto loše, jer tu su neki naoružani ljudi koji se mršte i koji vas gledaju zlokobno. Znate? I bez njih imali smo učitelja iz jedne škole koja nije na severu Kosova, koja je bio ovde kod nas i govorio u prilog tome da se ne seća. A neću da patetišem, a mora se u ovoj situaciji, ali ovo je činjenično stanje bilo. Ne seća se dana kada je išao na posao i kada se šeta ulicama da je baš bio tako slobodan, da misli da mu se ništa neće desiti. I navio je tu situaciju kada se ta ista deca došla u Beogradu i rekla kao, osjećala su se potpuno drugačije. Znači, ta situacija postoji, to se dešava. Mene interesuje koliko je ovo što se desilo, a moram i da te pitam šta se desilo, je otišlo i korak dalje i koliko može da se popravi. Prvo mi reci šta se desilo po tebi, a onda i koliko može da se popravi. Šta se tačno desilo,
nećemo verovatno saznati, ja mislim, nikada, jer se sve desilo pod okriljem noći u neko gluvo doba, u 3 ujutru otprilike. Ono što je za sada od tih zvaničnih informacija poznato, da je došlo do tog sukoba na ulazu u selo Banjska, blizu manastira, da je tu bila grupa Srba koja je kod sebe imala nekakvo naoružanje, je li tako, i da su se pojavili ovi kosovski specijalci. Ko je tu prvi zapucao, sa kojim razlogom se tu našao, da li je ta čitava stvar se dogodila tako što je neko treći umešao prste, bojim se da ima toga, da ima elemenata toga jako puno, da je neko iskoristio tu jednu, to jedno stanje konfuzije na severu u srpskoj sredini među Srbima, posebno u tim grupama Srba koji su bili sada već skloni da sami nešto preduzmu, da pruže otpor, razumljiv otpor, razumljiv otpor, sa stanovišta emocija, sa stanovišta racionalnog, ne. Gde ćete, na koga, na 5 puta jačeg od sebe, na tamo KFOR neki, Euleks, na kosovsku policiju do zuba na oružju, nema tog nekog racionalnog objašnjenja. Jel se braniš ili nećeš da čuješ? A ko je taj koji bi mogli posavljeno? Kome bi to odgovaralo? Ajde da pričamo, znači ako postoje neke politike koje bi sada to iskoristile u svoju korist, kome bi to odgovaralo? Jer mi nemamo zvaničnu istinu, mi imamo istine koje su na medijima koje zapravo su dve suprotstavljene strane. Jedna ima težište. Svako to na svoj način zloupotrebljava, svako tu pokušava nešto za sebe, ali jasno je da u ovom momentu ovo nikako nije odgovaralo ni na koji način, ni Srbima na Kosovu, posebno ne na severu, u tom kraju gde se sve to desilo, a ni državi Srbije. Ajmo da samo vidimo koji je kontekst priče. Imali smo onaj briselski razgovor u kome je Albin Kurti je označen kao krivac što je to propalo. Čovjek je potpuno jasno stavio do znanja da ne želi da razgovara, da ne želi nikakav dogovor, nikakav sporazum, da neće da ispuni one obaveze koje su pred njega stavljene. I tada je dao tu poruku u Briselu ispred sedišta Evropske unije, onako na jedan vrlo drzak način, stavljajući do znanja da njega uopšte ne zanima taj kontekst priče u kome se nalazi, da tu treba neka normalizacija, da tu treba neki dijalog, da su tu neki ljudi iz Evrope koji to navodno traži i očekuju. On je rekao da će Srbi da pati i da plate. Tu je izgovorio to u Briselu, tako. Mi tada to nismo mogli očigledno i da razumemo dobro šta taj čovjek zaista misli. Kada pogledate iza toga dešavanja, vrlo brzo su bile te Ujedinjene nacije. U Ujedinjenim nacijama su se neke reči desile, je li tako? Ispred Srbije predsednik je govorio i rekao... Postavlja se pitanje, otkud uopšte Albin Kurti u Ujedinjenim nacijama? Ujedinjene nacije nisu priznale Kosovo, otkud on tamo? Nije bio Albin Kurti, bila je Vjosa Osmani, ali nije ona bila u tim zvaničnim forumima, ona se samo nalazila u tim hodnicima zgrade na Istriveru, zato što su je pozvali saveznici albanski, to su, znamo, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka. I kada govorimo o onome kome ide u prilog sada, da se ovako nešto desi, upravo treba tražiti među tim državama one kojima ovo i tekako sada odgovara, jer se sada menja tema, jer sada iz one ofanzive i one cele stvari koje je bila tada u Njujorku na dnevnom redu, a to je bilo kršenje međunarodnog prava, pričalo se o dvostrukim standardima, iznete su neke konkretne stvari vezane za to da ako se u vezi sa Ukrajinom poštuje teritorijalni integritet, zašto se ne poštuje u vezi sa Srbijom? Jel mogu da pitam drugu stvar? Sve to znamo i sve da čujemo svakodnevno i sve nešto želimo da čujemo što će nam pomoći i da razumemo i da tim ljudima nekako lakša način života. Znamo da je kod nas Kurti tako obeležen. Naravno, to je tvoja voda, slobodno. Ono što me zanima... Gledaj, nikad nisi siguran. Kod nas jesi. Hoću da te pitam sledeće. Kakav status Kurti ima na Kosovu među svojima? Koliku podršku, koliko je popularan? Ako on ima sad kao neko ko je samovoljan, mi smo čuli da taj čovek čak nema ni neke finansijske, ekonomske benefite od svoje pozicije, da je on čovjek koji živi u istom stanu, da dakle nema puno šta da izgubi sem neke svoje ideje i da je u tom smislu opasan i radikalan, kakav je njegov status među svojima? Ne među svojima u Ujedinjenim nacijama, među svojima na Kosovu. Kurti spada u grupu onih političara,
apsolutnih populista. On govori one stvari koje negde zna i naslućuje da većina albanskog stanovništva očekuje od njega da čuje i on je na talasu toga i stigao u vrh političkog tog života albanskog na Kosovu. On je iznikao iz tog nekog nekadašnjeg albanskog miljea komunističkog, ali u onom smislu zaista tvrda komunistička struja vezana za Envera Hođu, za Adema Demaćija, kao marksista, leninista, kao čovjek koji je sklon tom pravcu ideološkog razmišljenja i delovanja u političkom smislu. On je u svojoj politici koristio čak i te metode anarhističke i sve to dok je bio u opoziciji na ulici delovao u toj gerili, pa su stradali tada i neki njegovi partijske kolege. On nije ni tada mnogo mario na žrtve da bi došao do nekog svog cilja. Dakle, on jeste možda čovjek koji nije okrenut tom nekakvom biznis modelu bavljanjem politike, nego zaista u nekakvom smislu je fanatik za neku ideju kojom se rukovodi. Tim je opasniji. Njegove, tako je. Zato je on opasniji. Jer, I dalje uživa popularnost. Jer prilazi na taj način bavljanju politikom fanatično i zbog toga on zapravo i među Albancima i dalje ima i onako jednu jako veliku podršku i dobija je uvek još dodatno kada prema Srbima nastupa agresivno, kada u srpskim sredinama šalje policiju i sprovodi ove akcije, on na taj način kompenzuje ono što gubi među svojim biračima zbog toga što im nije obezbedio bolji život, što Albanci danas žive mnogo gore nego što su živjeli čak eto i pre nekoliko godina, ekonomija loša, stanje u društvu, socijala, zdravstvo, sve katastrofa, njega kritikuju opozicioni političari, konkurencija vezano za to stanje, generalno na Kosovu koje je jako loše, korupcija, sve ostalo u sudovima, jedno stanje katastrofalno potpuno, svakodnevni život je na Kosovu jako težak i za same Albance, ali oni jednostavno ipak na broj jedan stavljaju taj odnos prema Srbima. Taj Kurtijev odnos prema Srbima koji je takav kakav je, gde on Srbe jednostavno ne posmatra kao ravnopravne građane, osporava prava Srba na svakom koraku, jer Albanci generalno u većini, nažalost, još uvek i to su najlepše političke smatraju pojeni. Da njima Srbi na Kosovu i Metohiji smetaju i da je to neki problem koji još nisu rešili i da treba da ga reše. Na ovaj način kako to... Pre nego što uključimo naše kolegu iz Gračanice, neko koji imam utisak da često, a i poslednjih dana, apsolutno mislim da nismo svesni ništa se desilo, ni koliko je to teško, ni ne znamo kako treba da reagujemo. Ono što čujemo od tvojih, naših kolega po raznim televizijskim emisijama, neki kažu, pa ovo je dobar trenutak za Srbiju da sada ovo iskoristi. Kada kažu da iskoristi, to su političke varijante. Nisam siguran da je za živalj dobar bilo kakav trenutak ovakve vrste. A sa druge strane, neki drugi kažu, a pa mi smo se vratili dva koraka unazad u odnosu na ono kako smo govorili u Ujedinjenim nacijama, kako smo predstavili naš položaj Kosova u odnosu, uporediši ga sa Ukrajinom. Je li bolji, je li postoji uopšte trenutak da možemo da ga kvalifikujemo kao da može da bude za nas dobar, da ga plasiramo tamo i dobijemo nešto što želimo od Zapada? Ili su to besmislene priče? Pa, mislim da u ovom trenutku sada o tome razmišljati na taj način je potpuno... Ne, da to slušamo, pa te pitam. Nemoguće, jer pazite, mi smo sada pre dva dana imali jednu zaista tragediju ogromnu. Četiri čoveka su stradala, mlada čoveka, nekoliko njih uhapšeno, nekoliko teško povređeno. Mi još uvijek ne znamo taj bilans ceo svega toga šta se tu sve dogodilo. Mnoge kuće su unesrećene. Znate, ja pre svega hoću da kažem da mi imamo jednu situaciju koja je izuzetno kompleksna za Srbe, jer Srbi se suočavaju sa nečim što je izbor između nemogućih stvari. Vi imate situaciju da vama zakon i red u ovom trenutku na Kosovu sprovode ljudi u policijskim uniformama koji ispod njih imaju majice na kojima su amblemi Velike Albanije, UČK i nečega što je direktna pretnja Srbima, ljudi koji Srbima ne žele dobro, a od strane Zapada, od strane tih ključnih zapadnih zemalja su podržani
i omogućeno im je da sprovode tu politiku među Srbima na severu u ovom trenutku, ali među Srbima svuda na prostoru Kosova. Ne treba razdvajati. Dakle, i ljude koji žive južno od Ibra, u Metohiji, u Pomoravlju, u Sirničkoj župi, Grčanice. Znači, svi ljudi su i tekako Srbi u ovom momentu pogođeni svim ovim što se zbiva. I vi sada trebate da se povinujete, da spustite glavu pred nečim što je kao zvaničan zakon i red na Kosovu u nekakvoj uniformi sa puškom uperenom u vas i da prihvatite još da ćete da patite i da plaćate i da prihvatite još da ste terorista. Da ste kolektivno označeni kao teroristička grupa. Jer za sve Srbe Kurti misli da su teroristi, osim za one Srbe koje on negde je pronašao, koji su spremni za saradnju s njim i koji su taj ikebana koja njemu odgovara i treba, jer njemu treba jedan mali broj Srba sa kojima će on da maši i da kaže kako je to neko navodno multietničko društvo. Šta god da mu treba, izuzetno opasna osoba koja može mnogima koji dole žive da nanese, i donese jedan... Kad znamo taj kontekst, mi možemo da razumemo i delimično i ovo što se desilo u nedelju i ono što se dešavalo prethodnih dana kada su Srbi napadani, kada su paljene srpske kuće, kada su srpska deca napadana, kada je bilo gomila situacija koje su bile potpuno neprihvatljive, ali su za zapadno društvo koje podržava Kurtija očigledno prihvatljivi. Ta albanska policija, albanski sudovi, ni jedan od tih slučajeva nisu napravili, nisu doveli do nekakvog epiloga, a sada se traži, naravno, i insistira, evo danas možemo da čujemo čitavo to zapadno društvo, posebno albanski lobisti se javljaju i traže da se ovo sada istera, da se hitno pravda nađe za ubijenog kosovskog policajca. Svi su teško potrešeni, svi su sada uznemireni jako što se ovo dogodilo, kao da su se probudili juče, kao da su se probudili sada posle ne znam ja koliko vremena i ne znaju šta se sve umeđu vremenu desilo, a sve je umeđu vremenu bilo tako da se ovo što je u nedelju bilo moglo da se potpuno pretpostavi i da se negde predvidi, ali oni nisu hteli to da predvide, nisu hteli to da pretpostavi iako su direktno odgovorni jer su omogućili uprko svim... tu si sada ključnu reč rekla, ili su hteli. Znate kako, sa stanovišta zdravog razuma, normalnog nekakvog rasuđivanja, ti ne možeš da pomisliš da je to neko hteo. Ali ispada zaista da ima elemenata da pomišljamo da je to neko zaista hteo. Jer nekome očigledno treba nekakav haos ovde da bi stalno krizni menadžment bio, da bi stalno dolazila gomila nekakvih posrednika i učila nas ponašanju, udarala nekim prutem po glavi i govorila kako smo mi zli, loši. Kad kažemo mi, lakše je ovde nama da govorimo mi, a mnogo teže onima koji su tamo. Živojina Kočević iz Gračanice, ovog trenutka sa nama na vezi. Živojine, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Javljate se iz Gračanice i jako nas interesuje ovoga trenutka. Kako vi sa te strane slušate ove naše razgovore ovde? Koliko vam je teško i kako bi voleli da mi artikulišemo uopšte i naša htenja i priču i želju da nekako učestvujemo u tome, da ne bi li našli pravi izlaz? Pa, histerija koja je krenula u nedelju je samo, da kažem, vrh tog ledenog brega koji mi živimo. I ta dinamika toga rota. Bilo je jednostavno očekivati da će ovo u nekom obliku, možda baš ne u ovom, da se dogodi na severu Kosova i Metohije, jer mi smo ove... ovakvu vrstu, da kažem, preuzimanja slobode u našim getima doživeli ranije. Sever Kosova i Metohije žive u jednu realnost koja je podrazumevala mnogo veći stepen sloboda i slobode koje su drugačije. U proteklom periodu Srbi na severu Kosova su izgubili slobodu. I svaka reakcija, sve to je prosto vrlo jednostavno. Ja sam prošle srede putovao od Mitrovice do Jarinja i na tom putu izbrojao sam 23 različita automobila kosovske policije. Vi vidite da je to jedna okupirana teritorija. I da će na toj teritoriji izbiti haos i na toj teritoriji vidite ljude sa prstom na obaraču u uniformama. I s druge strane će se sigurno pojaviti otpor
i taj otpor se u najnesrećnijem mogućem obliku pojavio. Mi o ovim detaljima ne znamo ništa, ali u svakom slučaju, katastrofa koja se opravdala Kukijevu politiku i jednak pred onima koji nedvosmisleno podržavaju svoj projekt pred Kosovo, Kurti je opran, čist i sve njegove akcije koje je predvodio i koje vodi će biti u najvećoj mogućoj meri rehabilitovane. Nažalost, mi sa juga živimo u getu, a sever je dobio neku vrstu apartheida i mi sa tim moramo da živimo. S druge strane, svojih vakina mi smo predali i mi više jednostavno nemamo šta da predamo. Svi ustupci Beograda su doživljeni kao slabost i te slabosti se surovo kažnjavaju. Dakle, ovde će se ovaj proces u različitim oblicima nastaviti, ali nemojte da zaboravite da kosovski Srbi imaju duboki potencijal da prežive u svoje svetinje i duboki potencijal trpljenja. O tome smo mnogo puta govorili, ali da ne dužim, znate, nekako preskačemo kontekst. Pre nekoliko dana, pre ove nesreće, nedelju dana, uhapšeno je troje ljudi u Kosovskoj Mitrovici. Jedan je jedan od najčasnijih ljudi toga prostora. Zove se Ilija Elezović. Teško bolestan čovek, potpuno otvoreni prema Srbima i Albancima iz jedne poznate porodice, iz Vučitrna i tako dalje. Drugi, moramo da ih pomenemo, Dragan Milović, čovek takođe, bez ikakvih mrlja, krenuo, ima neke imovinske probleme i on je postao puni nevinih ljudi i političkih zatvorenika i onda je ta tenzija unutrašnja toliko dovedena do pucanja da vi ne znate nikada kada će eksplodirati. Za ovu nesreću u Banjskoj svakako mi ne možemo isključiti uticaj nekih vrlo moćnih struktura koje definitivno organizuju ovaj nesrećni balkanski prostor i koji svoje saveznike nikada ne uzmete i završavaju svoje projekte, a u ovom slučaju projekat Kosovo se nalazi u završnoj fazi što se tiče tih moćnih centara moći i službi. Da, Živojine, ako ste malo pre spomenuli ideju da već Srbi na jugu Kosova su živeli tim načinom i sa tom svešću da su nesigurni u svom svakodnevnom životu. Na severu je bila jedna druga pozicija, ne mnogo bolja, ali kako danas i na jugu i na severu Srbi... Ne, uvek ste dobro ako imate slobodu. I ako je ta vaša sloboda, sloboda koja je stvar vašeg izbora i ukoliko se ne plašite da govorite svoj jezik, znate, ima 10 dana ovde, nema ni 10 dana kako su brutalno dečaci ovde u centru Gračanice tučeni zato što je jedan od njih tražio da mu policajac na srpskom jeziku napiše kaznu policijsku. Reći ću vam jedan slučaj za koji zna OEPS. Znaju, ali nije u javu vada pre ovde. Jedan važan čovek iz okoline Gnjilana je u Gnjilanu parkirao pogrešno automobil. Napisali su mu kaznu na albanskom, on je zamolio, izvinite, možete li da mi to napišete na srpskom. Policija je rekla, da, bili su bili ljubazni, dođite u stanicu policije. Onda je on otišao u stanicu policije, dočekalo ga je 5 policajaca i napisali su mu novu kaznu od 100 evra. Dakle, ja govorim ove životne, unutrašnje podatke koji vaš život u svakom trenutku kada kročite iz geta, a kada ste u getu, onda se možete suočiti sa tim kaznenim ekspedicijama koje dolaze kao kod nas u Gračanicu i koje neprestano vide vas kao neprijatelje. U suštini, Albin Kurti je nacionalni ekstremista, ekstremni nacionalista i socijalni populista. Socijalna komponenta mu je propala,
ostao mu je ovaj koncept u kom on jednostavno završava nacionalne ideje i da se ne šali u nove albanskih političkih elita. Inače bi on u neku ruku bio zaustavljen i međunarodna zajednica, koja nipošto neće da se zameri albanskom nacionalizmu i tom ekstremnom momentu, jer je to njihov projekat, neće da uradi ništa da ga zaustavi i to je potpuno jasno. Moram da vas pitam nešto. Evo, vi sad ovog trenutka pričate sa nama i govorite to što mislite. Mi smo negde naveli ideju da možda se neki drugi plaše i da kaže ovog trenutka šta misle, da žive na Kosovu. Plašite li se da govorite sve što mislite, a živite tu gde živite? Ja nisam čuo drugu polovinu ovog pitanja, ako možete da mi ponovite. Plašite li se da govorite ovog trenutka sve što mislite, a da živite na prostoru odakle nam se javljate? Ne, ajte da budem potpuno ličan, mislim da bi se iznutra raspao ako bih prećutao neku istinu. Ili ako bih prećutao istinu Ilije Elezovića, koji u ovom trenutku umire u bolnici ili u specijalnom zatvoru, ili ovog Milovića ili onog Đokovića iz Peći, koji robija zato što je vojska kralja Nikole 913. navodno vam ne govori. Mi moramo svedočiti i šta god da se dešava, znate, to je elementarna ljudska, nadam se, potreba. Ali s druge strane, nemojte isključiti potencijal kosovskih Srba da trpe. To trpljenje će preživeti svaku represiju kao što je preživelo sve represije do sada. I mi smo u ovom trenutku upali u taj proces koji nas melje. Ostali smo bez gradova, sabijeni smo u geta. Samo završi. Uzima nam se smenje. Znate, kako da vam to objasnim? Mi smo, kad kažem mi, Beograd, ustupili Kosovu da je igra, da bude član Olimpijskog komiteta. Kada je ove godine održavan memorijalni turnir za ubijenu decu u Goraždevcu, u kom se organizuju te ekipe, kao što bismo vi i ja organizovali neku ekipu, naloženo im je da ne mogu da igraju taj fudbal dok ne nađu neku potvrdu od Beograda. Oni mogu u Olimpijski komitet, ali mi između dva sela ne možemo odigrati jednu utakmicu, nego će doći i hapsiti nas. Dakle, to je ta neverovatna razcep koji se dogodio i koji je u velikoj meri uslovljen ustupcima koji se nisu smeli dogoditi. Dobro. Samo još jednom da ponovim. Ima li straha, bez obzira na svu hrabrost, bez obzira na svo čojstvo i junaštvo, da li ljudi na Kosovu trenutno strahuju da kažu ono što misle u sredinama u kojima žive? Strah i opreznost su način života. I oni se prepliću i oni različito odgovaraju na različite situacije. Te situacije su toliko dinamične, to su dnevni procesi, jer vi ovog trenutka, kad se nešto dogodi, menja se kompletna atmosfera prema vama, menjaju se odnosi od prodavaca do policajaca, sve je drugačije, zapljusne vas ta nepodnošljiva hladnosti, da nisu izgrađene institucije. Mi ne bismo uopšte o ovome razgovarali da je bilo jednog momenta u proteklih 23 godine u kojima su Albanci i međunarodna zajednica, koji su bili većinski tu, mogli da naprave institucije. Kosovo nije napravilo institucije i neće ih napraviti i pritom govore da mi treba da se integrišemo u to. Mi smo se integrisali u sve svetske sisteme, institucije, zapadna društva, istočna društva, ali jedino ne možemo da se integrišemo, ono ima slobodu i ulaznica za to kosovsko društvo je da se odreknete svoje slobode i da pristanete na model OVK albanske slobode. Na šta ni mnogi Albanci ne pristaju. Znate, mi u ovom trenutku zaboravljamo da je ogroman strah. Takođe i na albanskoj strani imam verodostojna svedočanstva
policajaca koje oni šalju na sebe. Oni se opraštaju sa svojim porodicama ovde u Prištini, jer spiska mašinerija, ne znam da ste to primetili u nedelju, sve je bilo spremno, sve matrice su bile spremne medijske. Medijska mašinerija 20 godina od Srba na severu proizvodi monstrum. Ne znam da li nas čujete, mi imamo male poteškoće, ali to što govorite je toliko životno, toliko jako, da svaka reč mislim da prelazi rampu. Moram da vas pitam s druge strane, slabe su nam političke opcije i to je ono što je jasno. Sa koliko nade vi sa Kosova, koji svaki dan živite tako kako živite već 20 godina, gledate u nas, jer desi se i taj balkon kad dođu i Nole i košarkaši i kad zapravo pukne emocija i kad je jasno da to nekako svi doživljavaju na isti način kao nepravdu, obični, svakodnevni ljudi. Jel verujete u mir? Jel verujete u pravdu? Šta mislite da će biti, sem tog trpljenja koje ste naveli, ishod? Pa znate kako, kada... Ajde da se setimo Branka Miljkovića. Kaže, da li će sloboda umeti da peva? Kao što su sužnje peva u njoj. Da, i naravno, ima tu, znate, to ima svog dubokog smisla, ali s druge strane vi morate da shvatite da je Kosovo civilizacijski mozaik i vaš i moj. I vi ovde imate kockice u tom mozaiku koje su samo vaše. I ovo što je nego i vaša i naša stvar. I u ovom razgovoru krije se potreba da sačuvamo najveće bisere svoje civilizacije. I ne bismo mi uopšte, ajde, 100 puta sam pričao tu anegdotu, pričat ću je i sada i ona je životna. Jedan francuski general, zvao se Marcel Valentin, komandant Fora, je u nekom opuštenijem razgovoru s nama jednom rekao, vi Srbi morate da prihvatite realnost. Mi je nismo prihvatili u Alžiru i jako smo loše prošli. I nestali smo. A onda je neko rekao, izvinite, da li je Notre Dame u Alžiru? On je rekao, kako je to glupo pitanje. E, znate, naš Notre Dame je u Dečanima i mi drugi Notre Dame nemamo. I to je najlepša crkva Balkana i ona zaslužuje, ona je naše vlastištvo. Dakle, i vaše i naše. I to je sjajni mozaik i vrh mozaika jedne civilizacije. Ne može se to ostaviti. Životi kosovskih Srba su imamo na takav način to posmatrati, nikada ne odustajući od demokratskih principa, od povratka u gradove, u sve ono što je naše, jer to je naše vlasništvo. Jer borba koja se sada vodi i koja će se u budućnosti voditi i koja se već vodila recimo u Crnoj Gori, je borba za vlasništvo nad svetinjama koje su naše. Da. Mislim da je Aleksandrino pitanje bilo, a iz vašeg ugla, kako u svakodnevnoj realnosti shvatate poziciju trenutno i našu i vašu, da nekako se koliko god za sada iz ove teške situacije poboljša situacija vas koji ste dole, a eto, pomognuta sa nama odavde. I koji su nemogućnosti i potencijali, kako to vidite? To je jedan živi organizam, ne možete vi, znate, sve neprirodne granice su propale, nikada ne možete, znate, preko sve granice koje su postavljene između nas, su granice na kojima su kriminalci, slovi, a što se nešto učinili. Zaticao sam na tim prelazima ljude koji su vrh kriminala i za koje se zna da su to koji prolaze bez problema, ali normalni ljudi i knjige, upamtite što vam ovo kažem, knjige ne prolaze, štampa ne prolazi. Mi smo jedini evropski prostor bez štampe. Dakle, već mesecima nemamo štampu. Svetlana Vukmirović ne može da uđe na Kosovo, naša koleginica, novinarka.
To je pa se plaši promene, Albin Kurti se plaši promene, eliti se plaše promene, jer kad ne bi bilo gvozdene zavese na Merdaru i sada, nažalost, na mjeseću našu na Jarinju i Prnjaku, taj sistem bi izgubio svoj smisao. Jer šta ima? Šta radi? Ne radi ništa. Ti ljudi nesrećni koji žive u svemu ovome u jednoj vrsti totalitarne ideologije nezavisnosti na Kosovu će jedva dočekati 1. januar da beže mnogi prema svojim porodicama ili rođacima koji su otišli odavde. Ali mi to ne možemo prepustiti. Mi ne možemo reći na demokratiju, da ima institucije, da ima slobodu, da ima drugačiji odnos. I zato će politika morati da daje rešenja. Ali molim vas, mi moramo da znamo i jedno, ovo nisu najteža vremena. Od 1878. do 1912. imali smo mnogo teža vremena sa stotinama, hiljadama nesrećnih žrtava, slučajeva i tako dalje. Ali smo u tom periodu, i to je dobro pitanje, može se nasloniti na pitanje vaše koleginice i naše koleginice, ali smo u tom periodu u Prištinu poslali Milana Rakića, Palajkovića i tako dalje, koji su davali genijalne odgovore na dinamične životne probleme kosovskih Srba i izgradnju, početak izgradnje evropskog, jer Milan Rakić je došao sa Sorbone, evropskog duha i predstavljanja ove Evrope koju mi čuvamo ovde, onoj Evropi. Da. Hvala vam puno. Ja mislim da ako sam ja jedan prosječan gledalac i neko ko je samo u studiju tu da priča sa vama, shvatio sam da život takav kakav je pravi od nas ljude. Bolje, čvršće ili one gore. Shvatam da ste vi jedan od izuzetnih u toj situaciji tamo i mislim da su reči koje ste nam sada rekli bitne, snažne i važne. Da shvatimo, nije sve od danas do sutra, ima nešto što je vredno, ima nešto što je večito, ima nešto što je naše i suštinsko. Hvala vam puno. Ne, hvala vama, ali opet vas vraćam na taj civilizacije, se nalaze male crkvice sa freskama koje ovog trenutka mogu biti izložene u Luvru ili Metropoliteru. Znate, to je prosto jedan kontekst kao što je naš nesrećni životni kontekst u ovom trenutku ovakav, sa svojim radostima, sa svojim srećama, sa svojim ljubavima i nesrećama, tako je i naš civilizacijski kosovski mozaik sveobuhvatan i samo naš, ali je vrednostno vlasništvo celog čovečanstva. Hvala. Ja želim da vas pozdravim, da vam se zahvalim na svemu što ste danas rekli, jer onoliko koliko ljudi koji su trenutno na Kosovu koji žive i gledaju u nas, treba da znaju i da mi odavde gledamo u vas jednako i isto. Negde tražimo neka rešenja, ja sam ponovo rekla i navela da je taj balkon tada i takav zapravo bio samo dokaz povezanosti i patriotizma. Moram da te pitam jedno praktično pitanje. Ko su nam prijatelji? U koga da gledamo? Da. Pa mislim da samo u sebe možemo da gledamo i da verujemo sami sebi, jer dokazano je već mnogo puta da je jedino to ono što je pouzdano. Sve ostalo je upitno i ne znam da li nam pruža mogućnost da stojimo na čvrstoj osnovi. I jako je teško sada govoriti posle Živojina koji je čovek od reči, erudita. Ne samo da je od reči. I ne samo da je erudita, nego nekako smo očekivali da on sa te strane potraži pomoć. Ne, on je nama ulio sigurnost. Pa vi ste pozvali pravog čoveka. On je ulio nama sigurnost, mnogo veće nego što imamo u svakodnevnom životu. Ali ajmo da budemo i objektivni. Ajde. Nemate vi mnogo baš Živojina Rakočevića na Kosovu. Nemate ih mnogo ni u Srbiji. Nema. Celih. Nema. Živojin Rakočević je jedan od ljudi koji stoički, muški, nosi teret života na Kosovu. On je svestan svega i sa tim je odavno raskrstio. Život na Kosovu, život sa Kosovom u sebi nosi jednu žrtvu. Kao što i mi ovde sami to odlučujemo. Samo te pitam, što on nije htio da mi odgovori? Ako ne živimo na Kosovu,
Pa nije htio da mi odgovori, ali morate pitam samo da bi nekako apostrofirali njegovu poziciju. On svestan toga da sad ako neko drugi tamo bude gledao, možda će on, ne daj Bože. Je li to bila njegova izuzetna hrabrost? Pored toga što je... Ima i toga svakako. On je svestan apsolutno da ta njegova reč i sve to što govori odjekuje negde, neko to sluša i čuje, ima uticaja na onog uplašenog čoveka, na onog nesigurnog čoveka, na onog čoveka koji je sada u nekakvoj konfuziji i neznanju šta je ono što je što ga sutra očekuje u tom njegovom životu nekako malom na tom prostoru tamo. Jel sada zaista, ako sam dobro razumela gospodina Živojina, dakle nije pitanje kao u punk pesmi Should I Stay or Should I Go, nego prosto nekako se poziva na to tu sam i nadam se. Pa na kraju se svodi na to zaista, jer evo ja kažem i svi Srbi koji žive na prostoru Kosova i Metohije i svi mi koji živimo na nekim drugim prostorima gde Srbi žive na Balkanu, a da ajde svedemo to na granice, zvanične granice države Srbije, moramo da se postavimo na kraju krajeva na taj način šta je to što nosimo u sebi. I da sve ovo što sada mi analiziramo i pokušavamo da protumačimo, ove dnevno-političke događaje, ove tragedije raznorazne, sve to što je nešto odraz dnevnog i onog što osjećamo na svojoj koži, kao što osjećaju i ljudi koji su u ovom trenutku na Kosovu i mi ovde, zajedno sa njima, to je nešto što gubi toliki značaj kada stvari podignete na jedan malo viši nivo, pa stvar gledate sa jednog ipak šireg istorijskog, kulturološkog, pa ako ćete i metafizičkog značenja, jer onda shvatamo da mi na Kosovu u ovom trenutku branimo neke ključne stvari za opstanak jedne nacije. Ne radi se ovde o teritoriji, ne radi se ovde o ratu za jedno selo ili jedan grad ili ne znam, neku granicu koja treba biti iscrtana ovde ili onde. Mi se ovde bavimo time da ako se odreknemo Kosova, ako se ikada negde, bilo kada u nekom ludilu odreknemo Kosova, mi onda gubimo sobstveno sećanje, pre svega to je ovo o čemu je govorio Živojin. A kad se čovjek odrekne sobstvenog sećanja, onda se on odrekao sobstvenog identiteta. A to je jedino što mu je onako, jedino najdragocenije što ima kao čovjek. Identitet ako se izgubi, onda džaba sve, džaba, shopping molovi, mobilni telefoni, ovo sve što nas okružuje u tom nekom materijalnom životu. Mi smo onda postali neki ovako, to sad već postaje aktuelno, ovi androidi koji hodaju ovom zemljom, koji nemaju svest o sebi, a kada čovjek nema svest o sebi, onda mu je potpuno sve jedno, vrednosti nikakve ne postoje. To je stanovište Srba i to je kraj. Suštinske vere u svoji nacije. Ali to nas neko gura. Jeste, dobro. Ali hoću ovo drugo da pitam. Mi sve vreme pokušavamo na taj nivo da, i to je Aleksandra htjela da pita, sami ne možemo, neko moramo da se okrenemo. Šta su sledeća činjenja po tvome? Da sačuvamo mir? Ne samo da očuvamo sve to, nego u jednom filmu kažu, od straha te niko ne može odbraniti. Znači da nekako čovek pojedinačno na Kosovo bude sigurniji u svoj život. Šta mi odavde sada i s kim i kako? Praktično. Pa pitate me nešto... Pa pitam što ne znam. Ja da znam, ja bi sam pitam. Nemaju ni mnogo pametniji ljudi od mene. Pa to hoću da znam. Znači, niko sada trenutno nije pametan da nađe tu ideju. Jel mogu sad ovako da pitam? Od milion dolara. Ne, ajde da... Ja bih volao kad bi sad umeo da vam kažem, da vam odgovorim na to pitanje. Makar približno precizno. A bojim se da mogu samo da eto da pametujem nešto i da ne kažem ništa što ima smisla preteranog. Naravno da mi moramo da pronalazimo svoje mesto u nekom širem kontekstu. Mi ne živimo sami na prostoru Evrope. Moramo da imamo otvorene i nekakve odnose saradnje sa zemljama koje nas okružuju, sa narodima koje nas okružuju. A moramo sa jačim...
i važnijim da imamo odnose... Kaže Toma Fila juče, kaže Zapadna Evropa i Nemci. Procesi koji su oduvek postojali na svijetu. Kaže Toma Fila juče, Zapadna Evropa i Nemci. Moramo da se okrenemo ka njima i nekako tu da nađemo svoje... Rekao je da su Nemci odgovorni i Francuzi. Dakle, uperio je direktno u Nemačku prst i nekako se ponadao da Amerika može biti neki glas razuma. Kroz istoriju možemo da negde imamo jasne zaključke ko nam želi dobro, ko nam ne želi dobro. Ljudi koji su ovde dolazili u vojnim uniformama i okupacione vlasti uspostavljali, danas nam dele lekcije, nažalost, o tome kako treba da se ponašamo i ko je terorista na Kosovu, a ko nije terorista. A oni su potpomogli stvaranje jedne kvazi države na potpuno terorističkoj jednoj osnovi koja je nastala i sada ovde pokušavaju da predstave Srbe teroristima. Sa takvim ljudima ne možemo da pravimo savezništvo. Sa takvim ljudima se ne pravi savezništvo. Vi možete da budete isključivo na onoj strani koja je strana istine, neke čovečnosti na kraju krajeva i da branite to po svaku cenu, pa makar žrtva morala da se podnese, ne znam sad nija kolika. Sad već ulazimo. Ne možemo mi da ulazimo u kompromise i u savezništva i u nekakve trule sporazume sa onima koji, em što nam ne žele dobro, em u svojoj osnovi imaju loše namere. Šta bi onda to značilo? Kakva bi to pobeda bila? Kakav bi to bio rezultat onda ako ulazimo sa takvima u savez? Mi moramo da budemo na onoj strani na kojoj je država Srbije i srpski narod uvek bio. To je potpuno jasno i tome svedoče ti kulturni spomenici na kraju krajeva na prostoru Kosova koje sada hoće da prigrabe oni koji nemaju to u svojoj istoriji. Pa se sada manastir Banjska u zapadnoj štampi naziva Kosovski manastir. Pa nije to Kosovski manastir, to je Srpski manastir. Ne može da se otima i da se krade. Na to ne možemo da pristanemo. Zašto mi moramo da branimo Kosovo? Pa zato što hoće da nam ukradu naš identitet, naše zapise iz sećanja. Znate, ako vam to neko otme, ako vi pristanete da to nekome poklonite i da učestvujete u svemu tome, pa ko ste onda vi? Šta smo onda mi? I zato onda ova cela priča na dnevnom nivou i ovo što ti sada pokušavaš da mi pronađemo rešenje sa kim, kako, na koji način. Ne tražim ja rešenje. Pokušavam da razumem da li postoji bar jedna osoba koja nije nerazumna. Jer ako dođe taj čovek i sad neko ode da razgovara ispred države Srbije i da kaže dajte da uradimo nešto, da vidim šta možemo da uradimo da se sačuva. Znači da ne pričamo o tome ko je za ovoga ili protiv ovoga. Da li je iko ponudio neko logično rešenje ili je rekao ok, ovaj Kurti radi za jednu našu stvar, idemo dalje i cepaj. Jasno je da Kurti radi za stvar onih koji na zapadu ovde imaju svoju ideju, svoj cilj i on je batina u rukama njihovim. Oni preko Kurtija disciplinuju srpski narod, oni preko Kurtija hoće da vrše uticaj na Beograd, da pristane na ono što oni žele. I nemojte samo da zaboravimo i nekakve okolnosti šire u kojima se nalazimo svi sada. Mi se nalazimo u jednom procesu, istorijskom procepu u kome se mi nalazimo. S jedne strane, jedan stari svet se ruši, a jedan novi svet se još nije izgradio. Dakle, postoji politički pritisak kroz sve ovo. O tome se pričalo i u Ujedinjenim nacijama sada. Jedan stari svet u kome je postojao jedan veliki šef koji je vodio sve i odlučivao o svemu, centar mu se nalazi na zapadu, gubi tu svoju moć. Sa druge strane, ostatak sveta koji želi da učestvuje aktivno u sobstvenom životu, u sobstvenoj budućnosti, još nije izgradio taj novi poredak. Velika je borba između te dve, da to tako nazovemo, civilizacijske priče. To će potrajati i dok to bude u toku, mi ćemo ovde morati da budemo strpljivi, trpeljivi, da podnesemo žrtvu i da čekamo neki moment u kome ćemo moći onda sa nekim svetom, sa nekim ostatkom sveta, sa nekim ko će to da razume, da uvaži i da shvati zbog čega je to važno, da gradimo taj neki novi svet i novu budućnost. Da li će to biti za vreme naše generacije ili neke sledeće, to je sada već veliko pitanje, ali nadamo se da će biti u nekom skorijem, jel tako, vremenu. Ono što je sigurno, to je jedini način i jedini put koji je pred nama. Moramo da budemo spremni da trpimo i da budemo strpljivi do tog trenutka. Sve ostalo su špekulacije, defetizam, kuknjava, a kuknjava i defetizam nam neće doneti ništa. Hoću da kažem, neki ovaj razgovor sa ovim zaključkom bude ideja da skrenemo pažnju.
pre svega da skrenemo pažnju ne na samu političku situaciju, jer očigledno odgovora nema, nego da skrenemo pažnju na neke ljude koji nas trenutno i gledaju, koji žive živote i da budemo svesni da su oni deo nas, mi deo njih, da situacija nema izlaze koji su laki ili koje su prečice, ali da na osnovu toga će morati neki mnogo ozbiljni i pametni ljudi da porade i da nađu pravi izlaz iz ovoga što se desilo. Eto. To je to. I da pozdravimo sve naše Srbe na Kosovom trenutku i sve one građane Kosova koji imaju dobre namere. Boško je to u ovom trenutku i uradio. Kako se zovu i prezivaju. Sve građane koji imaju dobre namere. I dobro je što je Živojnu u jednom trenutku rekao, znate šta, postoji Albanci koji se plaše. Pa ne, koji se pozdravljaju sa svojim porodicom. Ono što je takođe dobro i tako treba svi da budemo svesni, taj takav prostor više nije dobar ni za koga, ni za čak, ni za Srbe pre svega koji najviše pate, ali ni za neke časne Albance, svi odlaze. Ne znam ni ko će tamo da, ako se situacija ne sredi, ali ono što znamo sigurno, mi ćemo zato što je to deo našeg... Očigledno da oni koji da tu utiču bitno sa strane, ta treća strana nema ideju da taj prostor i uopšte života naše uredi na jedan normalan način, nego izgleda i mi odgovara da tu bude stalno nekih događaja u kojima će oni morati da učestvuju i da sude i presuđuju. Sa time smo počeli, sa time i završamo. Onda održava, tako? Da. Hvala puno. Miloše, hvala ti.